E pa, braćo i sestre, ovo je nešto malo drugačije. Ovdje imamo jedan klasičan, ali ujedno i limitirani juneći burger uz koji dobijate koštanu srž. Burger je već sam po sebi vrlo sočan i pečen po mojoj meri, ali kad mu dodaš još ovu srž, to bude tako masno i slasno da ja nemam reči. Ovo je zdravo za moje telo, ćuti, molim te. Danas se nalazimo u centru Beograda, Pub 25, a ako planirate da probate prethodno jelo, savjetujem vam da rezervišete jer je broj burgera ograničen. Gurmanluk nas je odveo i do sledećeg jela, a to je ovo malo pilence koje se seče na pola, servira preko krompira, a sa strane dobijate moču i ulogu baštovana gde umesto cveća zalivate meso. Fino začinjeno, mekano i perfektno ide uz pivo. Vidi, mislim, ovde nema šta da se krije, sva jela su jaka, ali ovo želim da vidim u svakom pubu. Na hrskavo burek testo se naslažu cepkana svinjetina, zakišeljeni crveni luk kao i krastavci i onda se sve to zalije sosom od rena, milina. Ovde smo probali butkicu, kožica se premazuje senf medom pa dobije lep šmek, a servira se uz podvarak i čips od praziluka.